Šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo, super. Imam savršen auto, a niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo, vaša naručba. Baš brzo, hvala. Oho, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1. Gotovo. I još malo. Ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Što? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neće odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volan savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovdje. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sačekati da se lepako suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene. I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moje auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vita smisliti. To je super. Što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Oh, kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imaćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmare ovdje. Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne, to je pas. Ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala.
Nema na čemu. Hej ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrica na telefonu može biti samo igrica na konzoli. Čak i mama je odgovarajuće mesto za to. Ostaje samo dodati TV. O, da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje. Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Ogo, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo. Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene? U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću GP. Stvari za žurku, savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svjetla, to je bolje. Zato će okačiti svugde rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool. Hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja? Došli su moji prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas, bit će zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Ogo, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu. O, zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Jao, ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde!
A joj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. A, nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Srede je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto. Previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da meni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Taste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O, da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. Bingo! O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam. Samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno, treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remedelo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margo, trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamina je u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jaziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Bako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila. To. Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Okay. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna.
A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim, testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila! Super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno preterala sa kečapom? Ne, bako, nisi ga ni otvorila. Jao, kako sam... A, kakav užas! Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svidjeti. Sreda, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To, danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donela sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. Njih, nažalost, ne smem jesti jer su previše čvrste. Također, narendat ću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margo. To neće biti cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jestivi cvetovi. Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od maslina ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples, jao.